pluća zbog linije. Šta da vam kaže, može li za vrijeme posta, nema mnogo venčanja, nema mnogo svadbi, tako da smo i mi tu malu škripcu. Nema u crkvi, da, u crkvi nema. Znači, nema, ali nema. Znači, ne može svadba da bude postna, sad cela svadba. Inače, ko posti, znači može, pogotovo ko posti na vodi. Ja sam danas spremio, znači, ljubišku pastrnku sa ukusom Mediterana. Skuva je samo u posoljenoj vodi sa dodatkom belog vina. Koristio sam malvaziju. Znači, mora biti vino kvalitetno ako hoćete kvalitetan obrok. I kuvo 10 minuta i sad serviram to jelo. E, ovako. Vrlo jeftin obrok, interesantan. Šta to znači jeftin? To znači da 180 dinara košta, znači dva fileta pastrnke po težine 200 grama, jedan i drugi. Malo gambora, malo dagnji. Povrća, malo beli luk, paprika jedna i druga. I malo vinca i to je to predlog za danas. I takav obrok kad bi bio na nekoj svadbi, ne bi ta svadba bila toliko skupa, znaš? Pa da, pa da. Jedan obrok što može...